Ćao, dragi moje, dobrodošlo na ovaj video. Danas ću vam pokazati šta sam to kupila u Gracu i ispričati vam malo o tom mom putovanju. A prvo, gospođica koja sedi ovdje, samo da vam se javi. Evo je, lavom devu. Ajde, sedi tu. Išla sam u Grac, čini mi se pre nedelju dana, dakle posljednja subota u maju mesecu. Išla sam sa Lovlijem na to putovanje, a to je dakle shopping tura gdje vas oni ostave direktno kod tržnog centra. Ima varijanti da idete da obilazite grad, što sam ja naravno učinila. Zaista ne mogu ceo dan da idem da špartam po tržnom centru, to mi apsolutno više nije ono favorit. Tako da sam ja obišla grad, otišla na Vidikovac da vidimo onako ceo grad od gore. Divno sam se zaista provela, upoznala divne ljude, čula toliko divnih priča, tako da zaista jedno divno putovanje koje ću dugo, dugo pamtiti. I stigli smo 2 sata ranije, granice smo prošli ovako i 2 sata ranije smo se vratili kući, tako da zaista fenomenalno je sve bilo. I sve je proteklo u najboljem redu. A kako je došlo do toga da ja putujem, to ću vam sad ispričati, tako mene moja drugarica pitala kako to da ti ideš u grad. I ja jedan dan sedim i razmišljam kako bi volala da idem na neko putovanje i razmišljam koji grad nisam obišla. I padne mi na pamet grad i bukvalno posle 2 dana stiže mi mail od te agencije kao bit će happy hour, sniženje, ovo ono i u listi gradova grad. Ja rekao pa to ti je to Natalija, šta si tražila to si dobila, ko veruje u zakon privlačenja. Zna da je zakon privlačenja ovdje odradio svoje, tako da eto mene tako u Gracu i stvarno sam se divno provela. Obišla sam dakle grad, super je sve bilo, zaista jednako divan mali gradić, tako da svakako preporučam da odete i da ga pogledate. A za shopping sam imala otprilike nekih 4,5 do 5 sati vremena, kao što pretpostavljate bila sam u Privarku i tamo sam kupila ono što ste vidjeli na početku videa. A to je ovaj šešir koji izgleda ovako, neke brownkaste boje, meni stoji ovako. Meni je malo veći, ali šta da radim kad imam malu glavu. Super je u principu, koristit ću ga, jel te, neće se baciti. Uzela sam ga zato što on bio samo 1 euro. Tata me zezao kad sam rekla da 1 euro, on je rekao što nisi kupila više pa da preprodaješ. Samo 1 euro sa 10 je bio snižen na 1, tako da zato sam ga i uzela. Dalje uzeh ovu gumičicu sa ružicama, rozim, preslatka, bila isto na nekom sniženju. Dalje uzeh ove gumice koje su kao federi, sve su roze od najsvetlije do najtamnije, 12 komada je bilo u pakovanju za 1,5 €, meni se to učinilo povoljno, ali kada obračunamo to mu dođe isto kao i kod nas. To su ove dakle kao feder, odlične su i ove gumice, zaista svima preporučujem, ne čupaju kosu, ne lome kosu, ne boli vas glava od njih, super su sad za plivanje, more, bazene, ovo ono, tako da meni je odlična, evo jedna mi stoji na ruci, super mi je zato što će ove biti svuda po kući i u svim torbama, tako da dobro je da ih imam što više. Dalje u Primarku uzeh ovu sveću koja izgleda ovako, metalna kutija, sveća od 4 evra sa mirisom Sweet Berry and Patchouli i unutra ima 3 ova fitilja. I ja imam jednu od prošle godine i zaista je fenomenalna, dugo traje, soba stvarno miriše od nje, tako da ja sam ovu uzela mami i ona se jako obradovala ovoj sveći. U Primarku uzeh i ove 2 futrole za naočare koje izgledaju ovako. Ova je sa ptičicama i cvjetićima, mnogo je slatka. Ova između zlatne i srebrne. Ova je bila 2 evra, ova 3 evra. Ja nisam mogla da se odlučim koju ću, pa sam uzela obe. I ovdje imaju na magnet. Tako da su super. Ja mnogo volim futrole za naočare, tako da eto, sad imam još 2 nove. To je to što se tiče Primarka, ovu teglicu za smutije i sokiće sam uzela u nekoj prodavnici, bila je na sniženju 1,95 €, ovako ovdje ima cvjetiće, rozu slamčicu, tako da pit ćemo smutiće. I u Mülleru sam uzela od Essence olovku, long lasting olovku za usne, boja izgleda ovako, u pitanju je broj 10, Berry on my mind. I boja izgleda ovako, između ljubičaste i rozeje, mada je više na ljubičastom.
Ja sam je probala, kremasta je, dobra je, sviđa mi se. Ovih olovaka ima i u Bosni i u Hrvatskoj, ja mislim, i u Austriji i Nemačkoj, tako da ih ima svuda. Se kod nas mislim da je bila oko evro i po, tako da gde ima, pogledajte. I uzeh ovu četkicu od Essence-a koja izgleda ovako. Ovo je četkica za oči. I ovako izgleda četkica. Zelena je, ima ovde cvetiće, ove nema kod nas, ovo je bilo oko evro i 30 tamo, tako da pogledajte. Bilo je stvari koje sam želela da kupim tamo, ali nažalost ni tamo ih nije bilo, tako da nisam našla. Kao što vidite, malo sam stvarčica kupila, nisam, stvarno nisam imala želju da preterano četam po tržnom centru, više mi stvarno to nije prioritet, tako da kao što rekoh, super sam se provela, putovanje sam na kraju uz to sniženje sa 27 platila 17 evra, odlično sam se provela, odlično sam, cijelo putovanje je proteklo više nego fantastično, tako da eto, to je to, drage moje, ja vam se ljubim, budite mi srećne, zadovoljne, nasmejane, putujte i uživajte, jer prosto život je putovanja, putovati kroz život je nešto fantastično. Ljubim vas mnogo i vidimo se u sledećem videu. Ćao!